Dobar dan svima, dobar dan vašima i našima. Danas u Gastos Kujnu spremamo karbonare. Spremamo karbonare čisto razlog zato što se Mari danas jedu karbonare i ja sam, eto vidiš, bio galantan i šarmantan i odlučio sam da spremim te jebene karbonare koje ja obožavam da jedem zato što imaju origana. Šta vam treba za karbonare? E pa to su sljedeće stvari. Treba vam, brate, tagliatelle. Pre svega, stavite, brate, znači ovo. Znači, jedno, brate, jedan tigančić, napunite s uljetom. Uljetom, nisam rekao ništa pogrešno, verite mi, šalim se. I onda, brate, u drugu stranu, opsa, mnogo se taj ulje ne vezi. Ulje u vodu i so. Dosta. Zašto ulje i so? Da bi se što to preprogrelo. Ne znam ni ja zašto, ali ja bi ga mora tako. Sljedeća stvar, ono što nam treba je slaninica. Pošto vi nemate ovako u Srbiji tu slaninicu, vi ćete morati da kupite onako veliku, onako, kako se kaže, a? Pa da seckate onako pomalo, da bi to ispalo ovako. A kako to izgleda ovako? Sad ću da vam pokažem. Eto, vidite kako to izgleda. Kada se tigan zagreje, stavite vašu slaninicu, što Francuzi kažu lardon, i pustite tako da se čala brcka. E da. Ujebem ti moj hrvičku. Ovo mi se još nije desilo. Ovo malo meškate, zašto meškate? Zato što mora da meškate, inače opet će da zagori, jebi ga. Šta vam sljedeće treba? Treba vam, brate, pavlaka. Znači, našu pavlaku, srpsku pavlaku koristite, pošto je ona najjača pavlaka za karbonare. Ne postoji bolja pavlaka za karbonare nego naša. Treba vam jedan bešamel sos. Jel ima tu Srbija? Ima kako. Bešamel sos. Znači, zašto? Zato što da mu da malo šmenka. Jeste da mnogi ne stavljaju karbonare i bešamel sos, ali ja stavljam zato što je da jaja, brate. Daj mu šmenka i jebe mu malo. Razumim? Onda, brate, uzite malo da činite lardone. Ovaj bre, slaninicu. Ali, nemojte da preterujete zato što ono su već slane samo po sebi. Ja ću da stavim, nemam pojma, jednu... Dosta. Onako, skoro jednu celu, brate. Skoro jednu celu kašičicu vegete. Naravno, tu ide biber. Ne Justin, nego biber. Biber slobodno, onako malo silujte ga, ako volite. Tako, lepo to. I naravno, džej, origano. Stavite slobodno malo origano. Nemojte sad puno. Na početku nemojte puno, pa ćete opet da stavite kasnije. Nemamo parmezan. Imamo sir. Pustite malo tako da se krčka dok ne dobije onako boju, onako brown boju. I onda posle toga ćete da stavite creme fraiche, ovaj bre, pavlaku i bechamel sos. Dok se to polako krčka, zaboravio sam da vam kažem jednu jako pametnu stvar, je to da poklopite lonac gdje kuvate vodu da bi to isto brže progrilo. Kao što vidite, dobilo jako lepu bojicu, ja sam smanjio vatru da to ne zgori kako ono ne treba. I sada ćemo stavimo bešamel sos. Znači, ceo bešamel sos stavite unutra, ovu jednu malu tubicu. To vam je dovoljno, zato što će sada dodati krem freš. Prvo sam stavio ovo, iz razloga zato što jebi ga. Ja hoću tako. I sada malo promješate. Bešamel sos daje neki šmek i daje mu malo gustinu. Onako zgusti sve što je tu. I daje mu neku lepu žutu onako okjer boju, jebem li ga. E sad, sad napadamo sa pavlakom. Vidite kako je pavlaka. Kad bi Marija možda snimila, možda ja ne bi baš bacao pored, snimi to zbog tebe, to sam radio. Ovdje smo stavili bukvalno jednu i pol, pojačat ću vatru na 6 i pustit ću to da se krčka i poću da ga začinim. Sad izgleda nikako, ali će mnogo bolje da izgleda kad se to lepo sve. Ovo ono, ovo krčkajte, nemam pojma, jedno 7-8 minuta i poćete da vidite i boju i posle možemo da začinimo i onda menjamo šerpe. Znači tamo gdje je bila voda stavljamo tiganj, tamo gdje je bilo tiganj stavljamo vodu. Zbog čega? Zato što ja bi ga, moja jača ova gdje je tiganj. A ova mi nije jača ova. I moram, ja bi ga dve rade, ove dve ne rade. Zajebana stvar, momci. Ništa, čujemo se 2 minuta.
Kao što vidite, zamijenio sam ringle i ovdje sam stavio na keca, ovdje, a ovdje i dalje na šestici, čekamo da probri. I dok se pravi ove mehuriće, budite brate tu blizu da mešate ovako. I to će polako da se zguste i bit će do jaja, ali mora da se kuva. A mogli bismo i da začinimo. Znači idemo, znači klasik, kao što smo stavili u ovamo, tako ćemo i ovdje, jednu kašičicu i po vegete, naravno ide tu i biber, treslite ga, jebeš mi u malu, i naravno džej, origano. Nemojte puno origana ako ne volite, pošto idem da ljudi u komentarima mi pišu svašta, kako ja nisam normalan, ali verujte mi, što lepše miriše, to je meni ukusnije, jebi ga. Vidite sami kako to sad lijepo izgleda, kako se boja napravila. To vam je sve zbog bešamel sosa. E, vidite, znači polako počinju da izlaze slaninice na vidjelo. I to se tako to krčka dok čekamo jebenu vodu da probri. Evo, provrala. Znači idemo polako, slobodno. Ako vas jede četvoro ili petoro, grunite jednu kesu. Bum, cijelo. A mi ćemo još malo zastaviti. Evo ovdje smo stavili, znači, kesu i po, pošto nas pet jede, a vala mnogo i jedemo, tako da će ovo biti valjda dovoljno za nas. Ovo će vremenom da se, brate, da se napravi lijepo, neće da bude ovako. Ali zašto preporučujem tagliatelle? Zato što su one najlepše izgledaju. No, kad ih staviš u tanjir, kad sve ono lijepo serviraš, kad, brate moje, znači, tagliatelle su nekako vrh. Ništa, ne bi špagete uopšte bom preporučio, niti makarone, niti, samo tagliatelle. Ako hoćete dobre karbonare, samo tagliatelle, without tagliatelle is like shitty. I tako, čujemo za 2 minute. Kao što vidite, kuvali smo, tagliatelle je negde oko 10 minuta, minimum 10 minuta. I sad ćemo, brate, bukvalno svu ovu smesu što smo pravili sa strane, koja je jako dobila lepu boju, koja se zgustila, kao što vidite, kako to lepo je bemljeno sortu. Sad ćemo sve to da bacimo ovdje. Ovo smo, naravno, vodu smo izbacili. Procedili i evo su tagliatelle carbonara. Sad to lepo promešate. I primetit ćete, kada mešate, se to zgusti. To je sve teže i teže da meša, zato što je pasta upila ovaj sos. Sad je mnogo teža. I sad ću ja to vama da serviram i da vidite kako to izgleda. I poslije ću da hasam, a vi ćete da gledate i da lajkujete i da šerite. I da subscribe-ujete na naš novi kanal, Kujve moje. A sljedeće što ćete valjda da gledate, to su valjda lazanje. I to će Marija da ih sprema, neću ja, zato što je ona profi, lasagne maker. I to je to, sad ću da vam snimim kako izgleda tanjir. I kao što vidite, sve smo spremili, to je to, postavili smo sto i savo, sve što nam ostaje da jedemo. Sad jedna mala taktika što je meni jedan čovjek naučio, kako se jedu stvari špagete i tagliatelle i sve te što se mrljaju po ustima i to. Možda vas 90% zna, ali ovih 10% će sada naučiti. Znači, brate, uzmeš kašiku i uzmeš malo ovoga, čekaj, ovako i vrtiš, vrtiš, vrtiš i vidite kako to sad izgleda, čisto pedantno. Au, brate, ej, a jes malo glupa, mnogo dobro je. Ništa, ljudi. Evo mi ćemo mali recept šta spremate, brate, u slobodno vrijeme, ili ako ste na faksu i imate ortake, pa eto, brate, iznenadite ih nekim karbonaricama. U sljedećoj epizodi pravimo lazanje i sve se nastavlja kao i uvijek, Gastro Stories kanal radi, sve radi, samo evo, trenutno, eto.
lazanje Marija sprema. Sljedeći put lajkujte, šerite, subscribeujte i vidimo se opet. Naravno, top komentar za sljedeće jelo ostavite dole, pa ćemo mi da vidimo da li možda spremimo. Ćao ljudi!